Kao što vidite, dobri moji, iz jedne globalne krize klizimo u novu. Ali ovaj put mnogo luđu i opasniju. U krizu potencijalnog rata između Rusije i NATO pakta. Ono što je mene podstaklo da uradim ovaj video nije to da će biti velikoga rata, jer ja znam da velikoga rata neće biti. I da jedini koji tu može da izvuče debeli kraj je običan narod Ukrajine i Rusije koji živi na toj teritoriji, koji su moćnici odlučili da podele ili da uvaljaju u novu krizu. Ono što je mene šokiralo su komentari običnih ljudi sa ovih online medija koji vam proveravaju, odobravaju komentare, koji se stalno učitavaju i nekako ne mogu da se pošalju, iako je to tehnologija stara 15-20 godina, da komentari tih ljudi, kojih nije mali broj, a koji navijaju za jedne ili druge, navijaju da počne rat. Jedni viču Putine, dosta je više ponižavanja, a kreni, a drugi kako Zapad treba da pomogne Ukrajini i oslobodi je diktatora Putina, znate. Kakav li se mrak nadvio nad umovima tih ljudi? Zaista, kakvi su to bre ljudi? U kakvom stanju treba biti njihova svest da priželjkuju sukob dve najjače vojske sveta koje bi zasigurno uništile ovaj svet koji poznajemo? O čemu ti ljudi razmišljaju? Ovo je dokaz kakvi ljudi šetaju među nama. A još veći dokaz su mediji koji sudjeluju u tome. Zašto to govorim? Pošto mi znamo da nas ljude niko ništa nikada pitao nije. Ovo zveckanje oružjem i propagandne mašinerije koje jedva čekaju veliku vest samo pokazuju ko su oni zapravo. Mi sada već više godina živimo u vestima kako se svet bori za naše zdravlje. Za zdravlje starih, mladih, kako brinu o nama, kako nas kritikuju jer smo neodgovorni. I onda paf, ta ista mašinerija, dok ste rekli piksla, sada govori o nekom sukobu, o hladnom ratu. I zdušno prenosi svaki dan vesti o potencijalnom uništenju sveta. Dakle, ako ja to dobro razumem, a razumem, malo mi je čudno da toliki dušebrižnici do skoro, kojima je bio bitan svaki život, pa i život Zulu plemena u Africi, sada govori i potpiruje suludi sukob dve sile koji bi razorio ovu našu predivnu zemlju. To bi, dobri moji, bio vidljivi neprijatelj. Jako vidljivi neprijatelj. Kristalno vidljiv. Srećom, to se neće desiti. Po svet, po Ukrajinu, ne znam, nadam se, jer svaki običan čovek, svi mi ljudi obični širom sveta, zaboravite pasoše, zastave, države, sve. Mi smo isti. Mi smo zajedno. Mi smo ti. Dakle, kad god je jedan od nas u opasnosti, da li on bio Ukrajinac, Rus, Amerikanac, Kanađanin, bilo ko, to je ono što nas treba da brine. Ti obični ljudi. A ne njihove lažne zastave, države, kojima nas hrane, svakodnevno da bi mi ginuli za ideale, što kaže Bora Đorđević, tako, a oni se bogatili i živeli na grbači nas. Slušajte, ja znam da je velika većina vas koji ste izgradili ovaj kanal zajedno sa mnom, tačnije tu osnovu, tu bazu ovog kanala, 200 i nešto hiljada subscribera. Ja znam da je velika većina vas ista kao ja i razmišlja kao ja. Ali mi nemamo ništa od toga što ćemo mi razmišljati isto. Mi moramo da utičemo na te ljude da se oslobode više mračnih misli, sivih misli. Oni dalje se loži za te ideale, za te likove, televizijske face, predsjednike. Znate, taj kompleks nižih vrednosti. To su ti ljudi na koje treba da se utiče. Jer to su tempirane bombe među nama, koje nas uvek uvaljuju u nove probleme, nas koji ne želimo probleme, koji vidimo i shvatamo da je 7,5 milijardi ili 8 milijardi ljudi, nas, običnih bre, konstantno već vekovima, milenijumima trpimo tu neku manjinu koja je nezasita. Ja sam siguran i ja verujem, kad bi ta manjina bila normalna iole u glavi, bila sita tog njihovog
bogatstva i nas pustila na miru da mi živimo, da mi nikad ne bi ni brinuli o njima, ali oni su nezasiti. Oni su nezasiti. Svakom teoretičaru logike je jasno šta se dešava. Svi znamo da je prvo krenuo Severni tok 2, da Severni tok 2 nikako nije smeo da se desi i kako se taj Severni tok 2 približava ostvarenju, da jedna Rusija snabdeva i zapadnu Evropu koja je pod anglo-američkim uticajem, energijom koja je suština privrede, to Amerikanci neće da dozvole. I opet, toplo se nadam da tu nije pao neki dogovor da, ne znam, Amerikanci dobiju obećanje Rusije da više neće širiti energiju ka Evropi, jer je to američki biznis, a da će oni za uzvrat dobiti tu neku teritoriju, verovatno, dela Ukrajine, jer niko od njih nije pošten do kraja. To je elita. Elita gleda samo interes, gleda kako da širi svoje bogatstvo. Postavljajte sebi pitanja i tražite logične odgovore. Zar mislite da jedna Rusija nije mogla da uloži ogroman novac i pokupuje čitavu Ukrajinu do sada? Mogla je, ali nije. Zašto nije? Zato što tu Rusiju, kao i Ameriku, vodi kapital, vodi novac. I jedino što ih interesuje su kapital i novac. Sve priče o nacionalnom ponosu, o verama, religijama, zastavama, idealima, oni nama prodaju da bi mogli večito da žive na grbači svih nas. A zapravo je sve dogovoreno telefonom unapred. I zna se, logika to zaključuje i vidi da ne može da se desi sukob između jedne Rusije i Amerike, jer bi prvo stradala ta elita. Taj problem i taj potencijalni sukob, o njemu treba razmišljati onog trenutka kada i ako budemo uspeli da živimo na nekim drugim planetama. A to je sada malo neka druga filozofija. Ali ako to ikada bude moguće, onda će postojati šansa za takvim nečim. Jer taj suludi mozak tog novca, koji je poput najjače droge, verovatno, koji posle prerasta u moć, iznad novca je moć, ali to je taj isti put kojim ti ljudi prolaze. To je nezaustavljivo i to se u svetu ljudi očigledno ne može zaustaviti. Ili će se možda zaustaviti kada budemo evoluirali na viši stepen. I zato želim, pošto čitam komentare od tih istih ljudi, koje su uspeli da zaraze pričama o idealima, supermenima. Oni meni često prebacuju kako ja samo pričam o problemu, a nikada ne nudim rešenje. Kako ne nudim rešenje? Ja sam se preselio na selo. Ja više ili jako retko ulazim u njihove supermarkete. Nekada sam ulazio svakoga dana. Ja to sada jako retko radim i još ću ređe raditi sađenjem svoje bašte. Dakle, to je jedino rešenje. Jedino rešenje je da se probudimo na takav način da više ne trošimo novac, toliki novac u njihovim radnjama, već da trošimo za sebe. Ja znam da je to teško. Jeste, teško je živeti na selu. Ljudi su se navikli na mnogobrojne lepe stvari koje pruža jedan grad. Ali onda ne trebamo ni da kukamo protiv tog sistema, jer taj sistem nam stvara grad. Dakle, mi volimo taj sistem. I možda je ovo osnovno pitanje za kraj. Šta je to što mi zapravo želimo? Eto. Šta je to što mi zapravo želimo? Neka Bog čuva, neka se smiluje na taj jadan narod koji živi na toj teritoriji gde se trenutno elita zaigrala. To je jedino što je moja iskrena, najiskrenija želja. Jer ja sam prerastao priče o lažnim idealima, o divide et impera. Mene ne mogu da zavade ni sa kim. Ni sa kim. Ja sam se probudio, a i mnogi zajedno sa mnom. Ono što mi moramo da uradimo, ako bude trebalo da se uradi, je da poput, ne znam da li ste čuli vest da Belgija ili Holandija podiže most da bi Bezosova jahta prošla kroz kanal. Ukoliko naša braća, ti obični ljudi na toj teritoriji budu zahtevali neku pomoć, da mi otvorimo naše mostove za njih. Eto. Ja više o ovima na vrhu ne razmišljam ni malo. Niti postoji šargarepa koju oni mogu da bace pred mene. Jer i da mi ponude ne znam šta, ja znam da iza toga stoji
Sivilo, ti ljudi razmišljaju mračno. To su mračni ljudi, a ja biram da budem dete svetla. Tako da, hvala im lepo. Do sledećeg videa, voli vas Fes, pozdrav, dobri ljudi.